Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli na još jednu nizu zajedničkih konferencija za medije šest poslaničkih grupa opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Kao što vidite, mi nastavljamo sa daljom koordinacijom zajedničkog nastupa ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije i tako ćemo i dalje zajednički nastupati po svim onim temama oko kojih, dakle, imamo punu saglasnost svih šest opozicionih poslaničkih grupa. Pre svega, jedna od tih tema jeste da mi zajednički kao narodni poslanici opozicije pozivamo građane da se priključimo svi zajedno sutrašnjem novom protestu u 18 časova na platovu ispred Filozofskog fakulteta u Beogradu i novoj protestnoj šetnji pod nazivom 1 od 5 miliona, kojom ćemo iskazati koliko nas zapravo ima i omogućiti režimskim medijima da nas ponovo prebroje i poslati jasnu poruku Aleksandru Vučiću da nije normalno kada izjavi da neće da ispoštuje zahteve sa protesta, a jedini zahtev je bio stop krvavim košuljama i stop nasilju, a da je još nenormalnije kada kaže da i 5 miliona građana izađe na ulice, on neće ispuniti njihove zahteve. Zato nastavljamo sa podrškom ovom građanskom, narodnom i studentskom protestu i svi naši poslanički klubovi, naše političke organizacije biće sutra od 18 sati na platovu ispred Filozofskog fakulteta u Beogradu i pozivamo sve građane da se priključe ovom protestu i da zajedno ponovo prošetamo beogradskim ulicama, a režimskim medijima damo priliku da nas prebroje. I druga stvar sa kojom ovde danas izlazimo pred vas, svesni koliko je dramatična situacija na Kosovu i Metohiji, ali i svesni tajnih razgovora i pregovora koji stoje iza scene između Aleksandra Vučića i Hašima Tačija, mi želimo da se tema Kosova i Metohije konačno vrati tamo gde joj je mesto, a to je Narodna skupština Republike Srbije. Naime, na šest opozicijnih poslaničkih grupa potpisali smo, kao što ovde možete vidjeti, zajednički zahtev za sednicu na aktuelnu temu Kosova i Metohije i smatramo da je krajnji trenutak da se tema Kosova i Metohije vrati u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Besmisleno je da o temi Kosova i Metohije priča čitav svet, a da za 2,5 godine aktuelnog skupštinskog saziva nijedno jedino skupštinsko zasedanje Narodne skupštine Republike Srbije ne bude posvećeno temi Kosova i Metohije. Naime, na šest šefova poslaničkih grupa opozicije tražimo sednicu na aktuelnu temu. Tema bi bila aktuelna situacija na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohija. Saglasno, dakle, zakonu u Narodnoj skupštini i članovima poslovnika o radu Narodne skupštine, predsednik Narodne skupštine Republike Srbije Maja Gojković je obavezna da zakaže ovu sednicu na aktuelnu temu, a mi tražimo da njoj prisustuju sledeći visoki državni funkcioneri: Aleksandar Vučić, predsednik Republike Srbije, Ana Brnabić, predsednik vlade i ministri unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, spoljnih poslova Ivica Dačić, odbrane Aleksandar Vulin i Marko Đurić, direktor kancelarije za Kosovo i Metohiju. Smatram, naravno, da sve to jeste izuzetno hitno, da ovo je vanredna tema, da zbog dramatičnih okolnosti koje se dešavaju svakodnevno na Kosovu i Metohiji, što pre mora biti zakazana ova posebna sednica na aktuelnu temu Kosova i Metohije. I na kraju dodao bih samo jednu rečenicu što se tiče aktuelne tematike Kosova i Metohije, a kolege, ostali šefovi poslaničkih grupa opozicije će se nadovezati. Smatram da je krajnje licemerno da svakodnevno slušamo izvesne retoričke tirade, žalopojke i prazne priče naše aktuelne vlasti na temu Kosova i Metohije, a da još uvek Vučićevi poslanici takozvane Srpske liste na Kosovu i Metohiji sede i u Skupštini i u vladi takozvanog Kosova i da je to dokaz zapravo da Vučić i dalje sarađuje sa Ramušom Haradinajem i Hašimom Tačijem, iako spolja gledano to izgleda kao kriza. Ono što mogu samo da kažem u ime Srpskog pokreta Dveri, je siguran sam u ime svih nas, mi pružamo punu podršku i punu solidarnost građanima Srbije na Kosovu i Metohiji, svim Srbima na Kosovu i Metohiji, i smatramo da upravo zbog njihove budućnosti i bezbednosti nam treba jedna ovakva tema ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije i da je hitno potrebna vanredna sednica na temu Kosova i Metohije.